Veliki i srdačan pozdrav, moje ime je Sanja Ćirković, a danas želim da razgovaramo o tom jednom veoma bitnom pozivu na koji je potrebno. Neću reći ni vredno, jer je vredno, ali naglasit ću potrebno odgovoriti. Možemo da nazovemo da je poziv od Boga, od anđela, uzvišene inteligencije, višeg ja, duhovnih vodiča. Naime, svi oni čine naš duhovni tim. Rade za nas, kroz nas, sa nama. I konstantno nam donose u fokus, donose u naše polje kojim negde raspolažemo na nivou svesti koje smo otvorili, kao te neke zanimljive teme, zanimljive ideje, zanimljive inspiracije koje nas zagolicaju. Međutim, najčešće ne odgovaramo na takve pozive. Kada svakog dana postavljam kartu, veoma često ja to ne radim planski, nemam šablon po kome pišem te tekstove, najčešće napišem i postavim i nekad tek u toku dana kad vidim da ima nekih komentara, pitanja, ja pročitam šta sam ja napisala. Zato što suštinu energije sam upila i već je znam, razumem. Ali sam tekstualni deo gde reči koje koristim nekada ne mogu da zapamtim. Međutim, jedna od reči koja se često ponavlja jeste danas dobijate poziv za to i to. Shodno toj nekoj esenciji energije koja se pojavlja. I s vremena na vreme se pojave komentari onako u talasima kako ljude izaziva ta reč poziv na nešto. Naravno, neke dotakne sama suština, jer još uvek nemaju iskustva sa tom nekom tematikom. Ako je hrabrost, ako je samopouzdanje, ako je autoritativnost, ako je pokazivanje autentičnosti, ako je otpuštanje, njih u stvari dotakne ta tema, jer ne mogu nešto da otpuste, ne mogu da oproste, ne mogu da pokažu autoritet, ne mogu da otvore taj deo autentičnosti koja se kristalizovala i želi da se izrazi. Nije to reč poziv, međutim, kada se kaže pozvali su vas, anđeli donose kao Božji glasnici poruku da treba da uđete u takav odnos sa božanskim i da dopustite da u ime božanskog budete taj jedan novi identitet, tu ta reč poziv bude izazov. A s druge strane, mnogi ljudi mi pišu kako godinama imaju ideju ili imaju želju da započnu blog o nečemu, da otvore YouTube kanal, da započnu neku vezu, da uđu u neki partnerski odnos što se tiče posla. Mnoge stvari, i onda samo zamislim godinama, u stvari samo odbijate da odgovorite na taj poziv. Zamislite koliko još poziva bi došlo da ste napravili taj jedan prvi korak. I to je taj odgovor na poziv. Intuicija je nešto što je već ugrađen deo nas. Mi ne moramo da radimo na isto kao što sam mnogo puta rekla, da vi ste duhovni samo zato što dišete, zato što postojite ovde, sada. I ne morate da radite apsolutno ništa više, jer ne možete da budete ni manje ni više duhovni. Jer ste već inkarnirani duh. Vaša duhovnost raste onda kad izražavate sebe
sa svojim duhom. I pokazujete tu jedinstvenu energiju ljubavi koja je spakovana u vaš identitet sa vašim darovima i talentima. Na osnovu tih autentičnih delova vaših kvaliteta, atributa, vrednosti, znanja, veština, uvek dobijate poziv da budete u sopstvenom duhu. Nekada to jeste da zaista pružite nekome nešto, nekada da otvorite sebe sa onim što imate, znate, što ste negde imali kao uvid i došli vidu nekih svojih filozofskih teza, možda samo, možda ideologije neke, možda praktičnih nekih stvari. Nekada će biti poziv da zaista pozovete tu osobu da izađe sa vama. Da nekada da zaista zastanete i odmorite. Često će biti i taj poziv, zato što tada kada se opustite i dok se odmarate, tu leži sledeći poziv za prvi naredni korak. I to su te divne stvari kada uđete u intuitivni protok energije, a konstantno svojom intuicijom sakupljate razne sadržaje. Konstantno, nema trenutka kada se ne pojavljuje otvaranje nekih novih mogućnosti za ono što vi u tom trenutku imate u sebi. Kao tu jednu verziju ljubavi koju osjećate i znate u tom trenutku. I potrebno vam je da budete, zato što je to jedina putanja do onoga što želite da postignete bolji, lepši, lakši, efektniji život kome težite, ispunjeniji život. Čime ga ispunjavate? Onim što pretačete iz sebe. To je jedino što možemo da stvorimo. Tako da poziv od tih nekih divnih energija, divnih svesti, divnih bića nam konstantno dolazi. Nekad su to pozivi koje odgovaramo ne razmišljajući, ne registramo da je poziv, jer već jednostavno to činimo, radimo, dođe ideja, to odmah radim. Ali zato što su to stvari koje ste već ovladali kao svoje veštine. Tu nemate da učite neke posebne zahtevne stavke, korake. Ali kada dođe da se otvarate vi sa nečim malo više, da li prema drugoj osobi, da li profesionalno, da li vi kao ličnost, kao nešto što je se značajno promenilo, transformisalo unutar vas, da sada iznosite. Pa makar to bilo da menjate stil odevanja, frizuru, šta god već, teme o kojima želite da pričate. Taj poziv zaista dolazi vašom intuicijom i nju duboko u sebi osjećate. Duboko u sebi osjećate. I to snažno. Uvek su to posebne emocije. Kada sada ti razmislite, shvatite da su to možda i najdublje te emocije koje prožimaju svaku ćeliju vašeg bića i kao da žele svaki put sve da izađe samo iz vas. Malte ne vi ništa da ne radite, samo bi izlazilo. Ali najčešće ne odgovaramo na takve pozive. Najčešće zbog toga što mislimo da će nas osuđivati. Znate, kada sam ja otvorila pre 4, više ne znam koliko godina, 2018. Da, na proleće 2018. godine otvorila ovaj kanal. Znate li koliko puta sam bila ismevana, osuđivana, kritikovana? Ljudi će govoriti da ne znate šta radite, šta pričate. Ismevaće vaše veoma, veoma, veoma korisne stvari. Zato što su oni ovladali time i misle da postoje uzvišenije znanje.
Najpre će vas kritikovati oni koji sebe nisu otvorili. Znate, kada sebi ne dopuštate da odgovorite na takve uzvišene pozive, gde znate da sebe dajete delimično, više nego što ste do sada to činili. Kada susprežete tu energiju, taj poziv vaše same duše da vas vodi energetskim protokom, tu energiju zarobljavate u sebi. I ona se, tako zarobljena, ona traži izlaz negde. I najčešće stvara taj vrtlog energije u vama koji negde probije svoj protok. Ali znate kada probije? Kada vidite da je neko postigao nešto, neću reći uspešan, postigao nešto što ste vi imali kao viziju sa onim što biste želeli da živite. I malte ne, to su oni trenutci kada kažemo, ukrali su mi ideju, on je kriv za to. Ili zaista zavidimo tim osobama. Ili taj vrtlog energije se vrti i živi u vama i dalje vam daje tu viziju, tu sliku. Javlja se žudnja, javlja se čežnja, javlja se i depresija. Utonete jer gubite samopouzdanje, gubite osjećaj da vaše vrednosti, da uradite nešto u spoljnom svetu. I tada, i kad vam se obrate ljudi za neke stvari koje znate, jednostavno možete, jer vladate time, ma šta me sad opterećuješ, ne mogu da se bavim tim tvojim stvarima. Ljude koje volimo, povređujemo. Zato što povređujemo sebi iznutra. Zato što ne služimo najuzvišenijim delom sebi. Zato, kada dođe taj poziv, ring, ring, are you there? Hello? Are you there? You there? You there? Odgovorite. Taj mali, mali, nekada bezazlen korak, bezazlen korak koji napravite, će vam otvoriti i popločiti dalje putanju za sledeći korak. Ali ne možete dobiti sledeći korak ako niste napravili taj prvi. Morate da pokažete veru. Sila prirode, sila ljubavi, bezuslovne ljubavi od koje smo svi sastavljeni, kojom smo svi povezani, je ona koja ima potrebu da nas spaja, da nas spaja na način da osjećamo da smo deo te uzvišene inteligencije, ali da smo deo te jedne celine bića koje mogu da služe jedni drugima. Poslednjih dana vam zaista predstavljam te neke stvari različitih uglova, ali da biste osjetili zaista da vi imate to duhovno vodstvo, morate vi da učestvujete. Kako učestvujete? Verujete u to. Kažem, sile prirode, sila bezuslovne ljubavi, ne vidimo je. Ne vidimo. Naravno, u inkarnaciji, u ovom telesnom, imamo ograničenje. Ali šta je ono što nas širi? Svet duha. Koji? Šta? Ne vidimo. Svet duha za nas je nedodirljiv, nevidljiv. Možemo samo da ga osetimo. Znate, kad pomislimo elemente, imamo 4 elementa od kojeg smo sastavljeni. Vatru, Boga, mi dobro osetimo, dobro vidimo. Jasno nam je, da, to je vatra. Vodu, vidimo, čujemo, osjećamo, kupamo se u njoj, pijemo. Zemlju, da, vidimo, hodamo po njoj, sadimo u njoj, beremo iz nje. Ali mnogo toga ne vidimo u tim elementima. Šta je to ono što oni postižu u zemlji? Uopšte još ne znamo šta sve leži u zemlji. A za mnoge stvari želimo i tragamo za njima. A duboko su u zemlji, negde. Imaju svoju žilu kojom putuju. Ali vazduh, to je zanimljiv element. Svi znamo da postoji, bez njega ne možemo da živimo. On je ta direktna veza sa duhom. I nekada
kada vetar, nema vetra, nema tih naleta vetra, a vidimo da se pomera lišće, osjećamo maženje po koži. Osjećamo čak šta dok hodamo, ništa ne vidim, ali promijenila se temperatura u jednom koraku. Ovdje je toplije, u sljedećem koraku hladnije. Hladnije je vazduh. I znamo da ta magija, ta čarolija postoji. Da, postoji. I svesni smo je. Zato što osjećamo. I zbog toga vera. Vera da nama je namenjeno da rastemo, da se širimo, da oplemenjujemo. Ta pozitivnost i optimizam koje zaista želim da što više puta ponovim kako bi usadila u vas, da shvatite da to nosite u sebi i da je to osnova zbog koje postojite. Vera u to da vi ste deo mnogo kompleksnijeg, sadržajnijeg bića, koje konstantno želi sve svoje delove da održava funkcionalnim i uvek dobijate te neke naznake da bi održavao čitavo biće u harmoniji. Potrebno je da uradiš to, potrebno je da kreneš ovom putanjom, potrebno je da pročitaš, potrebno je da pozoveš nekog, ali potrebno je da izađete iz nečega. Ako želite postanete slikar, znate šta je prvi korak, to već znate. Ako želite da postanete pevač i da povezujete 50.000 srca onim što vi izvodite svojim glasom, ne morate da vidite 50.000 koraka, ali znate da oni postoje. Morate da ih prođete, ali bitno je da uradite prvo taj prvi korak. U svakom trenutku vam se otvaraju nove mogućnosti za ono što je potrebno da biste vi bili još zadovoljniji svim onim što nosite u sebi. I nemojte očekivati da će sletiti anđeo ispred vas koji će vam dati uputstvo za upotrebu života. Anđeli žele konstantno da komuniciraju s vama i da vam stalno dolaze sa pojedinom porukom. Da bi se održavao kontinuitet. Da bi bilo protočno. I na svake od tih poziva, kada odgovorite, znate li kakav divan protok energije se stvari? Tada kada dođu i ti izazovni pozivi za koje pomislite, zar je na to? To na meni. Ne bude vam teško zato što znate da ste podržani. Zamislite da, na primjer, evo sada dobijete poziv, onaj od malo pre, ring ring, are you there? I kažete, da, ovdje sam. Ovdje sam. I s druge strane se čuje, znaš, potrebno mi je tebe da ti napraviš taj jedan iskorak. Ta neka ideja koja već je obrađuješ neko vreme, napravi taj jedan mali korak. To je prva sljedeća mogućnost za tebe. I kad ti napraviš taj korak, čitav tim duhovnog vodstva, nas koji ti šaljemo, stajemo iza tebe i počnemo da ti dizajniramo putanju. Ti samo napravi korak i na svaki sljedeći poziv odgovori i napravi taj jedan prvi sljedeći korak. Mi ćemo odraditi sve. Kakav bi vaš odgovor bio? Da li biste pristali na to? A svaki put je tako. Tako da, na koji poziv odgovarate danas? Zašto se otvarate danas?
da već danas, zato što i danas ste dobili poziv. Veliki pozdrav.